Samo Isus Hristos spasava. Ona će roditi sina i daćeš mu ime Isus, jer će on spasti narod svoj od greha njihovih. Matej 1.21. Jer Bog je tako zavoleo svet da je dao sina svog jedinorodnog, da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Jovan 3.16. Reče mu Isus, ja sam put i istina i život, niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Jovan 14.6. Niti u nekom drugom nema spasenja, jer nema drugog imena pod nebom datog ljudima, kojim treba da se spasemo. Dela 4.12. Jer ja sam vam pre svega predao ono što sam i primio. Kako je Hristos umro za grehe naše po pismu, i da je sahranjen, i da je vaskrsao treći dan po pismu, 1 Korinđanima 15, 3-4, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom, oproštenje grehova, po bogatstvu blagodati njegove, Efesane imea 1, 7. Postoje četiri istine koje moramo potpuno shvatiti. Prvi, Bog te je mnogo voli. On želi da imate večni život na nebu sa njim. Jer Bog je tako zavoleo svet da je dao sina svog jedinorodnog, da ni jedan koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Jovan 3.16. On želi da imate izbiljan i sme i selejne život sa njim. Ne dolazi lopov, nego da ukrade, i da ubije, i da pogubi. Ja sam došao da imaju život, i da ga imaju u izobilju. Jovan 10.10. Prkos ovom, mnogi ljudi ne doživljaju smisao život i nisu sigurni da le i imaju večni život, jer drugi, čovek je po prirodi grešan, zato je odvojen od Boga. Svi su zgrešili, jer svi su sagrešili i lišeni slave Božije, Rimljanima 3, 23. Jer srebroljublje je koren svih zala, 1 Timoteju 6, 10. Plata za greh je smrt, jer plata za greh je smrt, Rimljanima 6, 23. Biblija navodi dva vrsta smrt, fizička smrt, i kao što je ljudima određeno da umru jednom, a posle ovoga sud, Jevrejima 9, 27. Duhovna smrt ili večno odvojenje od Boga u paklu, ali strahoviti, i neverni, i odvratni, i ubice, i bludnici, i vračari, i idolopoklonici, i svi lažovi, imaće svoj deo u jezeru koje gori ognjem i sumporom, koje je druga smrt. Otkrivenje 21.8. Ako je čovek odvojen od Boga zbog svog greha, koje je rešenje ovog problema? Često mislimo da se u rešenja, religija, dobra dela i dobro nosi. Ali postoji samo jedno rešenje od Boga. Treći, Isus Hristos je jedini put u nebo. Ovo je Božija izjava. Reče mu Isus, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi ocu osim kroz mene. Jovan 14.6. Je platio potpunu kaznu za naše grehe. Jer i Hristos je jednom postradao za grehe, pravedan za nepravedne, da nas privede Bogu, umrtvljen u telu, ali oživljen duhom, 1 Petra 3.1-8. U kome imamo izbavljenje krvlju njegovom, oproštenje grehova, po bogatstvu blagodati njegove, Efesane 1.7. On ima obećanje večnog života.
Ko veruje u Sina, ima život večni, a ko ne veruje u Sina, neće videti života, ali gnev Boži ostaje na njemu. Jovan 3:36. Jer platac za greh je smrt, ali je dar Boži život večni kroz Isusa Hrista Gospoda našeg. Rimljanima 6:23. Četvrti, treba da verujeme u Isusa Hrista da be ime ospašeni. Naše spasenje duži blagodat Božija kroz veru u Isusa Hrista, jer ste blagodaću spaseni kroz veru, i to ne od vas samih, to je dar Božiji. Ne od dela, da se ko ne bi pohvalio. Efesejan ime 2:8-9. Jer kogod prizove ime Gospodnje, bit će spasen. Rimljanima 10:13. Molitva grešnika. Moli ovo sa verom. Gospode Isuse, hvala ti puno što me voliš. Priznajem da sam grešnik i molim za tvoj oproštaj. Hvala ti za tvoju smrt na krstu. Sahranu i vaskrsenje da platiš za sve moje grehe. Verujem u tebe kao svog gospodara i spasitelja. Prihvatam tvoj dar večnog života i predajem ti svoj život. Pomozi mi da slušam sve zapovesti tvoje i da budem ugodan pred tvojim očima. Amin. Ko si se uzdao u Isusa Hrista, dogodio ti se sledeće, sada imaš večni život sa Bogom, i ovo je volja onoga koji me posla, da svaki koji vidi Sina i veruje u njega, ima život večni. I ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Jovan 6:40. Svi vaši gresi su plaćeni i oprošteni. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Ali ovaj čovek, pošto je prineo jednu žrtvu za grehe zauvek, seo je sa desne strane Boga, Jevrejima 10:12. Si nova kreacija u Božjim očima. To je početak vašeg novog života. Dakle, ako je ko u Hristu, novo je stvorenje, staro je prošlo, gle, sve je postalo novo. Drugi, Korinđanima 5:17. Postao si dete Božje, a onima koji ga primiše dade vlast da postanu sinovi Božiji, onima koji veruju u ime njegovo, Jovan 1:1-2. Dobra dela nisu način da se spasemo, već dokaz ili plod našeg spasenja. Jer smo mi njegovo delo, stvoreni u Hristu Isusu za dobra dela, koje je Bog ranije odredio da u njima hodimo. Efescima 2:10. Bog te blagoslovio.